šta su neke prednosti i mane, pre svega, ovih velikih korporacija i sa druge strane domaćih, hajde da kažemo, malih i srednjih preduzeća. Dobro je naučiti posao u velikim korporacijama, naučite se tu disciplini, steknete neke radne navike, iskustvo, naučite se nekim uređenim sistemima i tako dalje i tako dalje. Međutim, u jednom trenutku, ako ste čovjek koji ipak ima nekog preduzetničkog duha u sebi, ako želi da malo inovira, da ide ka nekim da posao radi na malo drugačiji način, onda u velikim korporacijama udarate u zid. Sistem je vrlo komplikovan, odluke se donose veoma sporo i tako dalje i tako dalje. I ako ste malo temperamentniji karaktera, onda vam u jednom trenutku postaje tesno u sopstvenoj koži. Ja moram da kažem da sam ja došao u Pinoles u trenutku kad sam imao vrhunac svoje karijere po svim kriterijumima i evo odmah da kažem da se ni malo nisam pokajao, tu sam već 3 godine. Dakle, nije sve u pozicijama, nije sve u novcima, ima nešto i u tome da budete zadovoljni svojim životom, a ne možete biti zadovoljni svojim životom ako niste zadovoljni na poslu.